Dobro, ja sam Tomić Matija. Izlažem ovdje prvi put u Riboku. Zapravo ovo je izložba zajednička od mene i kolege koji danas nije mogao doći jer ima drugih obaveza. Njegovo ime je Goran Nježić i radimo pod zajedničkim pseudonimom TJMA koji sad neću otkrivati šta je. I ovo je izložba, ne znam je li treba opisivati kako da je opišem. Jednostavno, nema tu puno mudrovanja, nego pogledaš i ili ti legne ili ne. To je koncept nekakve priče, iza toga ima, ali ona na kraju krajeva nije toliko bitna. Pa što se tiče tehnike, ona je kombinirana. Tu ima svega, svašta smo koristili, stvarno što bi nam došlo pod ruku. Nismo se ograničavali na ništa, još smo najmanje s kistovima zapravo radili. I radimo na svemu, to su uglavnom daske, ima čak jedna vrata od frižidera i ovo je uzglavlje od kreveta iza mene i koje kakve, ne znam, što su ovo vrata od ormarića ili šta je već sa okvirom već prirodnim. Pa ne, nije tu bilo nikakve ideje, nikakvog koncepta. Mi smo jednostavno našli to i učinili nam se da bi bilo zgodno na tome raditi. Tako da nismo ništa pokušavali, niti ne znam šta izmišljali, nego eto, žirali smo oko faksa i šta bi bilo zgodno oslikati, to smo jednostavno uzimali. I tu je jedan portret na platnu koji smo, to je ono s čime se u zadnje vrijeme bavimo, počeli smo nekakve portrete raditi. I zadnji projekt koji smo imali je bio u Sisku, u klubu Squat, gdje smo oslikavali koncertnu dvoranu jednog kluba pred otvaranje festivala, malog urbanog festivala, i tu su reakcije bile ono dosta dobre i još smo dobili neke ponude i inspiracija. Pretpostavljam da je krenulo sve iz eksperimentalnog crtanja nekog knjiga. Taj predmet na faksu gdje radimo ovako neke malo drugačije stvari, doslovno eksperimentiramo, pa je iz tako nečega krenulo. Ispalo je dobro, bar što se nastoji. Pa ako ćemo onako baš školski, ovo što mi radimo bi spadao pod nekakav apstraktni ekspresionizam. S tim da naš neki koncept je da tu nema puno priče. Ono kako mi radimo, zapravo radimo dvojica, radimo istovremeno i radimo kao jedan. Tu znači nema, ako se jednome ne sviđa ono što je napravio drugi, on pređe preko toga. Nema nekog forsiranja, nema. To sve ide dosta brzo i u onom trenu kad nam se čini da je gotovo, jednostavno stanemo i to je to. Bitno je da radimo, zadovoljni smo s onim što smo napravili, uživamo dok to radimo, možda prvi put kad smo gore na akademiji i tako da je to ono što vidite, to je to, ako vam se sviđa, sviđa, ako ne. Ne znam, ja isto nemam odgovor na to zašto je to umjetnost, zašto nije. Zapravo ni ne znam šta je umjetnost. Znao sam više o tome kad sam se tek upisao na akademiju nego sad kad sam na kraju. Pa nije da takvih stvari nema, nismo mi otkrili nešto, nismo mi prvi u tome. Ima još puno takvih stvari, o tome bi kolega dosta više znao reći jer on to dosta i prati. Po tim nekakvim stranicama. Uglavnom, ovakve slične stvari ljudi rade u Americi i jako dobro zarađuju od toga, zapravo žive od toga. A sad, ne znam, nekome će to izgledati jeftino, neko će reći da je to nekakav, šta ja znam. Nešto je to, je li to umjetnost, nije to umjetnost na granici, je li to neko, kao neki street art ili nešto. Ne znam, ja od utjecaja ne bi mogao navesti nikoga. Izložba je otvorena do subote 2.7. i ako stvarno ima ljude koji ovako nešto zanima, neka, naravno da su dobrodošli.